Здравствуйте, люди, с вами Никса и па само я. Па, да. Нещо съм разположен, па оно. Рекла, айде да стоим. Нещо нису излазили клипа, оно, два дана. То нещо до компова, джолето, лукино. Па рекла, айде. Айде, као, мога би я, као. Jedan hit od klipa, kao nešto, ne znam, nija. Rekao, ajde malo FIFA. Teo sam da igram... Šta da igram? Nemam pojma. Ajde, ja ću biti Liverpool i on bude Bayern, kao. A da mi ne napunu 7-1, razumijete? Potrudit ću se. Ali su mnogo bolji u igrici. Mnogo, brate. Sada bi Liverpool, protiv Bayerna bar. Op. Inače, nemam pojma. Šta da kažem? Nešto mi se dođe da ću da ih razguzim, brate. Ne mogu da pričam da bih razguzio. Ali hoću, ne bude vama dosadno, ne da ne gledate samo. Pu mamut! Ma nećete. Nemam pojma. E da šta mislite šta će da bude s onom presudom? Šta će biti s onom presudom? Šta će biti ono za Srbiju, Albaniju što je bilo? To ste sad ospitan kao. No mislim da ono sutra treba da bude. Ali tamo će sutra izaći. Ono tamo kažite neka vaša mišljenja. Šta treba? Šta će biti oko toga? Da li ćemo mi biti kažnjeni? Da li će oni... Ono, brate, što se desilo tog dana, ono, brate, stvarno, brate, show, majke mi. Ja sam gledao od prvog minuta, sve. Bum. Ma, de ih neću dobiti, pa to sam ja, Niksa. GTA, snimit ću sad jednu epizodu GTA, mislim ono, trebalo, nemam pojma, vidit ću. Nemam pojma. Trebalo bi snimit jednu epizodu GTA, nemam pojma šta ću da radim, to ću da vidim. Sad rekao, daj malo brate nešto. Igra mi se FIFA, o bože. Igra mi se FIFA. Pa rekao, ajde nju snimim prvo. Aaaa, bro, je bilo neko je go? Da, mislim, ovo je sramota, sad ću ja njih da nabušu sve, ono kao. Ovo je za Liverpool, kao. Dao sam ti sve, i na... Ali je, pa, brate, evo go. Što se vraća, počekam. Gle sad, ovo. Bum, iuuu. Ne valja ovo, nikako. E da vi kažete za koga navijate, inostrani klub je ovako, i to pišite dole. Za koga navijate, mislim ono, Zvezda, Partizan, Rad, Jagodina, ostalo, Ofka i tako dalje. I naravno, Barcelona, Liverpool, Arsenal, Chelsea i tako dalje. Šta nam više pratite? O, a za one koje ono, ne gledaju futbal, nemam pojma. Ništa, brate, šta vam kažem. Nemojte pišite. Ja... Pozdrav za moju devojčicu. Evo piše mi sad. Ako ovo gleda neka zna da je puno volje. Eto. Da. Zove se Mica. Niksa i Mica. Ha. Da, stavio sam sliku na fanpage-u jednu našu. He. Da, šta mislite s njom da odigra jednu FIFA, jednu partiju? Koja to ludnica možda bude? Iuuu! Dao sam ti sve najbolje godine. Bum! A bum! Bum! Da, bum!
Šta mislite da snimim s njom jednu epizodu FIFA, a? Da, da je pitam. Ali neće pristati. Ajde ovako, ne, ne, ajde, svi pišite. Ajde, da, svi pišite u komentarima kao... šta da napišete? Da bi ona primetila ovaj klip, šta da napišete? Ništa kao, Mico kao, Mico kao, Niksa te voli i nek pane na 1000 lajkova i ono kao pitat će. Pitat će, moram da je pitam. To je bio hit klip. E, možda i GTA 5 da snimam s njom. Nemam pojma. Prvo FIFA da nagovorim. Morate vi da nagovorite. Da, Mico snima i sa Niksom. I tako to. Morate vi malo da delujete na to. A ne znam da li će. Smotano ovo za ovo. Smotano za sve. Ajde, jebeš mu mater. Au! Šta je bro? Dao sam ti sve najbolje godine. Idemo. Jedan levo, desno dva. Jedan napred, nazad sad. I okret. Bum! Bum! Ajmo. Ajmo. Jedan levo, desno dva. Jedan napred, nazad sad. I okret! Pa... ne znam. I ne uspava mi nešto. Sad ćemo jedan kristijanski pokret, kristijanski pokret. Gledaj ga. Ajmo. Bum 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 bum. Mamo, jedan levo, desno, dva, jedan napred, nazad i go! Go! E, kurac. Ajmo sad svi. Ajmo, ajmo. A bum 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 bum. A ba ba bum bum bum. Iuuu, kako glupo, registro ono što sam pritisao pre pola sata. Ajmo, gledaj u gočnu, buuuu! A ne, to se vidio na početku od krene akcije. A dobro, pet je. E da, 1000 lajko, 1000 lajko. I pitat ću, 1000. Napisat ću dole u deskripciji. A nema šanse bude to. Ali ono, ajte. To možda sljedeći vikend te gleda. Možda. A možda i ne. Komu jebima? Kapi crveni. A to to? A da ne snimam više, a? A? Uzmem jednu utakmicu, a? Evo ga Đalo pozni, pozdrav za Đaleta. Ha. Ha ha. A? A šta da igram? Neću igram ovo. Neću igram to, ću ti igram nešto drugo. Nemam pojma šta ću ti igram. Šta ću ti igram? Furna fučarna. Nemam no last man standing. Puta ću se... Atletico. Može. Neću nam nešto. Kapi crveni. Mislim da je to ona igra. Da sam snimao Last Man Standing. I to baš sa Džavetom. Da, da, da. Ovo je vrh, vrh, vrh. Ovdje je fora kao da se izbacujemo. A zajebano što je go, brate, metar sa... kubik. Bozo prosti. Au, brate. Juu, ja ne vidim svoj igra. A što smo oboje crveni? Znači, crveni smo, neću diklom. Neću im promijenim dresove. Neću diklom. Ja, kic. Mat, e, tako. E, tako. Sad mogu ti igram. Ne znaš, prepoznaoš brate, ne znaš ko je tvoj, ko je njihov. Ja sam plav. Kapi crveni, najbolje godine za tebe. Iju, brate,
Samo ne volim te glupe stvari, brate. Murate. Što ne volim, brate, ovu tupu igru? Ajde, bre. Oj, brate, ko ja da igra fudbal? Što ovdje svaku goma ne bude? Oj, jebate, život, šta je, bro? Oj, jebe. E sad je fora igra sa četiri, a gledali ste ono, mislim. Ne jeste. A dobit ću ja njih, brate, da igram s dva. Ma da, bre, dođi, bre, dođi, bre. Iju, brate. Svakom čast. Na dvoje igre. Pujebate život! Šta radi onaj tamo? Ajme, juuu, iha. Ovoj brate, komp nije normalno. Šta radi ovaj debil? Šta radite, bre, ljudi? Dobre. Sad ne znam kako ću s ovim jednim. E, ovo je baš zajebano. Gdje nije zajebalo? Jel vidio neko? Može Ripley na ovo? Jel može ovo Ripley? Ća, ovo mora se sredi, vidio? Gledaj joj. Gledaj, ja pustim misli šta sad sam je, brate, da će go, brate. Fail. Ultimate fail. Sajnice. Dao sam ti sve. Sad ću ovaj spola da ga daj. I nis, i... A da. Sad ovo je fora kad igra 7 da ga samo na prvu fintu sjebeš. To je to. Ništa. Standardno, naučiš ono na pamet igra. Jebi ga. A dobro, a dosta sam. A? Jel dosta? Dosta. Dosta. To je to. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Aj, čao.